Američki obaveštajci kažu da je Severna Koreja poslala oružje Wagnerovoj plaćeničkoj grupi. Ovaj izveštaj potvrdio je portparol Saveta za nacionalnu bezbednost, John Kirby. Neimenovani visoki američki zvaničnik rekao je Reutersu da je Severna Koreja izvršila početnu isporuku naoružanja Wagnerovoj grupi, odnosno da je od prošlog meseca isporučila krstareće rakete i rakete Rusiji na korišćenje toj plaćeničkoj grupaciji. SAD su zabrinute što Severna Koreja planira da isporuči još vojne opreme grupi Wagner. Američki zvaničnici smatraju da je ova isporuka oružja direktno kršenje rezolucije Saveta bezbednosti i planiraju da to pitanje pokrenu pred Savetom. Vlasnik privatne ruske vojne Wagner grupe, Jevgeni Prigožin, odbacio je danas kao glasine i spekulacije tvrdnje SAD da je grupa preuzela pošiljku oružja iz Severne Koreje. Svi znaju da Severna Koreja nije isporučila nikakvo oružje Rusiji već duže vremena, naveo je Prigožin u saopštenju.